Sa mnom je danas Marko Đurić. Dobrodošao. Hvala ti. Pre nego što krenemo sa našim razgovorom danas, vidiš kako smo se malo podigli na, na profesionalni nivo. šalim se. Hoće ti kažem, u stvari ovo što sam ti govorio već nekoliko puta, to je da se mi znamo, ali da ti nemaš pojma da se mi znamo. I stvarno volim, u stvari, podcast i vidiš ove ljude koje sam intervjuisao, zato što imam priliku da ono pustim poruku, ej, i hoću da upoznam neke ljude, stvarno ja, zbog privatnih razloga, i svi moji gosti su, u stvari, ljudi za koje sam ja bio zainteresovan, tako i ti. I cijela moja ekipa te je pozdravila kad sam im rekao da snimam sa tobom i svi su bili pozdravili, aaa, Đura, znaš. Ja te, u stvari, pratim kada si radio imitacije Kristijana Golubovića. I ja sam bukvalno mislio da je, znači prvi put kad sam vidio, da je to Kristijan iz mlađih dana. Jesi sjećaš ono kad si radio za sklekove, kad si pričao, se snimao i tako dalje. I tu je ono kao Đura cool lik, znaš kao sve to. I u benku si slikao, fotografisao. I ja bukvalno stojim sa Nikolom, moj drugar, i ja se okrećem i vidim ti slikaš. Ja kao, gde si bre Đuro, šta radiš? Znaš kao, i ti si u pozoru bio. Još jedan ovaj. Da, i kao ovako, i kao, ja, kao brate vidim ga Đure, kao Nikola, brate viđam, pošto on radi kao barber, znaš. Aha, onda. Nije radi u Benku, radi u Brownu, ali non stop je u tim. Svi, ekipa. Tako je, da. I kao, brate, viđam ga non stop, kao, brate, Đure, joj, kao, znaš kao. Tako da, u stvari, ja te znam. Tako je. To je ono što sam htio da ti kažem. Dobrodošao u podcast, da ti to možeš. Pričat ćemo danas o tome šta se u stvari meni dopada kod tebe i ja imam taj, sad kad smo pričali da si, teo, da si živao u Americi, da si putovao, da sve te stvari radiš, nekako mi je stvarno kad god vidim neku tvoju objavu na Instagramu, kad pomislim eto na tebe, nekako povežem sa tom nekom slobodom, kao radim ono što me ispunjava, mogu da budem kreativan, imam slobodu, putujem, uživam. Jer grešim u tome ili je to zaista neko kako se ti osjećaš? Pa jeste, ja iskreno baš ono... Opisao si me jedan kroz jedan, pa eto, trudim se da stvarno nekako sebi učinim svoj život onako što prijatnije moguće da, ono, neko i probao sam sve to ranije, da i nađem neki posao od 9 do 5, rekao ajde, da nešto stabilno, što kaže, ono, zaposli se, da ne razmišljaš da li ćeš sutra imati posao ili nećeš, i to sam nekako pokušavao, sam u startu video da nisam to ja, nije to za mene, ali... srećom to, pa sam eto, čim sam završio srednju školu, počeo sam se malo intenzivnije interesujem oko fotografije i tu sam se poprilično lepo snašao i nekako krenulo nekako svojim tokom da eto, pronalazim sebi i klijente i ljude sa kojima ću da radim, koga ću da slikam i to se lepo onako, da kažem, uznapredovalo. Koliko se baviš fotografijom? Pa eto, to je ono bilo 2009. krenulo, znači, eto, koliko 11 godina, da kažem, tad je krenulo, ali ono, da kažem, profesionalno, eto, 9 godina, da kažem, ono. Te, znači, 2 godine sam se, ono, uigravao i zezao, pa sam onako već, ono, shvatio da sam ja profesionalac, ajde, tada, prilike. I, i tako da, to je to onako, time sam onako počeo da kažem, da stvaram sebi novac, a, ali onda, eto, desio se taj Instagram, gde sam tu još više mogu da ispoljavam svoju kreativnost i da još više onako pokazujem ljudima šta volim, čime se bavim, šta me zanima, šta njima da onako prenesem, da ih možda i naučim i da možda i oni tako vide sebe da vole isto te stvari, jer nisam ni ja od uvek voleo sve to što volim sada. Ok, biciklizam, ono, vrtim točak od kad sam dete, ali planine, ja, eto, saznao sam, da kažem, saznao, ono, iskusio sam to što danas doživljavam tek pre, ne znam, to je bilo, ajde, 2000, sad ja ne smijem se napamet, ali kažem 14. 15. znaš, ono, kad sam prvi put počeo tako da se majem po planinama i shvatio sam da je to stvarno, da sam to ja, da je to za mene, da, ono, uvijek sam se nekako plašio od toga, kao što se svi ljudi danas plaše toga, tako da, ono, da je to u stvari za sve i da svi trebaju da se ka tome okrenu što više. Ka čemu, izvini, samo mi? Pa, prosto boravak u prirodi, eto, znaš, na to mislim, znaš, ali, sada, eto, malo sam, ajde, ja skrenuo ne, tu ne, levo, ne. Desno, ali, prosto, ono, to je neki moj, ono, način života i da je, ono, ajde, sad, kroz sve te neke, kroz sav taj moj lifestyle, ono, napravio sam sebi da mogu da živim od toga, eto. Kako je išao taj put, evo, recimo, ja... Od 2015. kad sam objavio prvu knjigu, se
znaš, kao lični razvoj, uspeh. Stvarno sam mnogo zainteresovan za te stvari, ali, znaš, od 2015. Do 2000, do sada sam i radio i neke poslove sa strane, nekad radio čak i 2-3 posla, pa ono radim u Beogradu, ne znam, na nekom događaju kod mog mentora, Sini Šubovića, budem asistent, i onda recimo dođem kući i radim dostavu hrane. Jer sam bio sam u tom fazonu, kao, hoću da zaradim što više novca. Mislim, znaš, kad si mlad, kao, prosto ne postoji limit koji bi zadovoljio tvoje. Kako si uspeo u stvari da na početku da žongliraš između toga, ej, moram da radim, da zarađujem i ovo volim da radim? Pa eto, baš tako kao što ti kažeš, ono, nisam se, znaš, kod nas, eto, u svetu fotografije imaš kolege koji, ono, prosto neću da radim za te pare, neću da radim to, ono, znaš, imaju neki svoj ponos. I okej, okay, ja to poštujem, ono, svako ima neke svoje, ono, principe i načine rada, ali, prvenstveno, ja sam se, ono, oduvek, ono, borio se, prvo, za svaki svoj dinar, ono, znaš, trudio sam se da budem što samostalniji i da, ono, kad god mi se ponudi posao, maksimalno ću se potruditi da to ispadne, ono, kako treba s obe strane, a i da, ono, prihvatit ću ga, ono, kako god ubijala, ono, ovaj, cena u tom trenutku, jer ono, prosto to, neću da bežim od posla, volim da radim, treba se zaradi, ono, eto, Srbija je tako kako je, ono... Svuda je tako. Svi se bori, ali do, na kraju kraja, ne, da. Ne, veruj mi, veruj. Svuda je hustle, da. Da. Tako da, ovaj, naravno, neki imaju tu, eto, taj luksus da su, ono, i kvalitetniji i bolji i da, ono, mogu da biraju šta će da rade, ali, ovaj, za sebe, ono, mislim da, znaš, nisam ja nešto sad da... ultra talentovan i šta, ono, volim to što radim, smatram da sam okej u tome, tako da, ono, uživam i... Čekaj, moram da ti sečem sa... Kako sam mi svi skromni ovako kad dođe kao, pa, a, kao, ne znam da... Čekaj, bre, a, neću te pitati da nabrajaš sve brendove, ali radiš sa ozbiljnim kućama, velikim. Neću se uopšte složiti s tobom da si okej i da si... Ali dobro, to je sad ova druga strana cijela te priče. Ajde, kreni, okreni. Pričali smo, da, o fotografiji. Dobro. O tom mom, kao, ja sam ono, uvijek sebe predstavim kao fotografom. Mm-hmm. Da, to ti piše na Instagramu velikim slovima. To mi je ono glavno, jer ovo što sad dešava Instagram i sva ta dešavanja oko toga sponzorstva, to je sad i pitanje, možda, znaš, ono, možda, znaš, da ne dana, godin dana da prosto nestane Instagram i eto, ono, prosto to nemam, a taj zanat u rukama, fotografiju uvijek ću imati i time ću uvijek da se bavim. Tako da, kažem ti ovo, eto to, oko Instagrama, pa eto, to je krenulo tako, što ti kažeš, imitacijama, ovaj, malo Kristijana i, ovaj, to ipak malo treba zabaviš prvo ljude da bi ih malo privukao. I onda mi je to dosta pomoglo. Bilo je interesantno, bilo je meni dosta zabavno, malo me sad eto to ono kao... Ne radiš sad imitacije? Pa ono, želim sve, ono, bukvalno mi stoji u podsjetniku kao radi to, imam sve, znači bukvalno isplanirano, ali sam se, ulenio sam se za to, znaš, malo i ovaj, ali trebao bi malo, jer dosta mi ljudi tako ono traže i vole to, i rekao, aj malo čisto da ubacim, da se onako šalimo. Ovaj, ali eto, kažem ti, ono, to mi je dosta pomoglo tada kada, eto, mislim, to me onako poguralo da prikupim neke brojke, a pratio se. To sam te ja te pitam, koji ti je bio bum? Kad se desilo to da si ustao i kao, sad radim ovo stvarno ozbiljno, profesionalno, ljudi me žele? Influencing, taj misliš kao? Pa, influencing, fotografija, nekako, sad pazi, ja iz mog ugla kada vidim to, meni je to nekako sve povezao si stvari. Znaš, čak i kad vidim da voziš biciklu i onda si, ne znam, slikao planine, opet si povezao to sa fotografijom, dronom, svim ostalim stvarima koje... Pa, ne znam, nije sad tačno, ali ja da kažemo... Pa, mislim, tad, kada je krenulo to sve, 4-5 godina, čini mi se, kada je krenulo tako to da ekspanzije i svi smo onako visili na Instagramu, mislim, danas visimo, ali tad je baš onako krenulo onako da bude onako hype. Ovaj... Kažete, pre 4-5 godina je tako krenulo ono malo, ono, prvi moj angažman bio sa Ribokom, znaš, to je bilo Ribokom. Ono, kako si došao do prvog angažmana? Pa to me eto drugar preporučio, da ga pozdravimo, DJ Prema. Može. On me tu preporučio i tu je bio onako sa kolegom Srđanom, Stefanom Đakovićem, on nas je slikao i to mi je bio kao prvi angažman, kao wow, evo, ja ono, naplatio sam neki post, kao, znaš. I baš je ispalo sve cool i bukvalno ono, aha, valjda, znaš, tako i agencije onda dalje prepoznaju, vide, znaš, ono, svidim se pre svega tvoj profil, okej, imaš neki broj,
ali ono, agencije dalje traže tu nišu neku koju će da gađaju preko tog profila. I prosto su ljudi vidjeli ovaj, tu šta mogu kod mene da traže. To je bilo to, sport, avantura, fotografija. I, ovaj, i dalje se neko nadovezalo, onostalno te dalje onda angažuju kroz neke nove efekat kampanje. Efekat brudve. Pa da, prosto jednom kad krene, ovaj, malo lakše ide. I, ovaj, ali opet i oni to, ja pretpostavljam, tako neko gledam, znaš, iako, eto, to svaki put iz godine u godinu, iako možda moj profil, on nije se nešto mnogo promenio i previše napredovo, ono, saradnje mi se povećavaju, znaš, i onda prosto, valjda, povezujem ja s tim, ok, ja profesionalno pružim svoju uslugu, sve tako se lepo dogovorimo, ispuštujem svaku stranu, ovaj, tako da, osim da je to ljudi, ono, klijenti prepoznaju, ovaj, tako da, ono, preko toga, jednostavno napreduje ovaj saradnja, znaš. Mhm. Eto, ne znam. Eto, ne znam, da. Kaži mi da sam te sreo pre kad si bio, kad si pisao srednju školu? Pre 15 godina. Jel da? 2009. Ne. Čekaj bre. Srednju školu, ne, znači. Ne, ja sam 2009. upisao. 14. 15. tako dođe, da. Pa 14. 15. godina upisujemo srednju, tako. Okej. Okay. Kad si upisao srednju školu, da smo radili intervju, šta bi mi rekao? Dobro, dobro pitanje. Šta bi rekao? Da sam paraba, ono, koje samo juri devojke i ništa drugo ga ne interesuje, ono. Šta nisam? Dobro, ovo je bilo do sad najiskreniji odgovor, da sam baraba i da jurim devojke, to je cool. Ne, ne, kad sam upisao srednju, sam baš bio i dalje, ono, ja sam cijelo onako u osnovnu bio baš ono povučen dečko. Povučen, stvarno? Da, baš sam ono bio, ovaj, ja sam bio tako, znaš, ono, i sitan, ono, i ne znam, znaš, ono, nisam se nešto isticao previše, ovaj, u odeljenju i tako, znaš, mislim, ono, kao imali smo ekipa, ali nisam tu bio nešto, onako... Najglasniji. Najglasniji, nikako, da. I, ovaj, i valjda onda, da, i onda srednju školu kad sam krenuo, ok, menjaš, ono, ovaj, okruženje, to svi, svima je to novi početak i, ono, novo pokazivanje, novo društvo. I, ovaj, i onda sam se tako vadao drugi, treći sanje, najviše to valja kad, znaš, to ipak muškarcima, ovaj, kad kreneš u teretanu, znaš, i onda... Da, sam te pitam, je sport bio prisutan ili... Tad sam batalio futbal, kad sam krenuo u srednju, da, ja sam pre toga trenirao ovaj, futbal celu osnovnu školu, i skapirao da, ono, dosta je to sad, ono, više, ono, i management i lova, tu malo toliko nas drugačije funkcioniše, rekao, nisam ni ja taj kaliber, rekao, daj, batalim, ja učim kao školu, da ne jurim loptu, i, ovaj, i kak se zove, da, krenem ono, normalno ovaj, u srednju tada, ovaj, mislim, ono, vozio sam bicikl ovako rekreativno, ništa specijalno. Ono, krenuo sam u teretanu, rekao, ono, uvijek sam bio tako mršavko, neviđeni. I ovaj, rekao, ono, i naravno, svaki muškarac tako dobio, onako, ja sam baš onako dobio na masi, sve, pa ti, ono, i provadi samopouzdanje, tako da tad sam onako, ono, počeo da oživljavam tog đuru onako u sebi, on kak... Da si se oslobodio, da sam, aha. Da sam, ono, ono možda da, što danas jesam, onako da mogu da, da uživam ono, u svemu što... Teško mi je da povežem sad da si bio stidljivko, mogu taj izraz da kažem, to je okej. Ovaj, zato što taj šarm koji imaš, ta duhovitost i sve to mi kao... Čekaj, moguće da ne, si... Ne, totalno druga dva lika, da. To, ono, pogotovo to, kada sretemo ljude iz osnovne, oni, znaš, i dalje danas ne mogu da me povežu s ovim što danas jesam, znaš, ono, sećamo se kao tako, onako, mali, sitni đurica, znaš, ono... sitni đurica. Da, bukvalno, da. Tako da, eto, znaš. Kaži mi, fudbal, karijera, sve to je si zamišljao... Sorry, znaš koje je moje pitanje? Da li si se nekada u životu plašio da ništa nećeš postići u životu? Oh yes, pa naravno. Kako je to izgledalo? Pa do, to svi valjda imamo, znaš, ono kao, desiš se, ono kao, brate, gde sam ja u ovom koordinatnom sistemu, znaš, ono, postojanja, nemam pojma. Ali, ovaj, pa ne znam, znaš, ono, ali, na kraju, mislim, do, desi se taj trenutak, što kaže da taj trenutak brzo nestane, ne znam, ali, pa veruješ, znaš, ono, neko ja uvek moraš da imaš veru, znaš, veru da se neke stvari, ono, trebaju desiti onako i loše i dobre, znaš, ono, i no, desiti se pizdarija neka, ono, znaš, jebete da, izvini,
rekao mi da ne udaramo s to. Ovo, da, ali ovaj... Čekaj, ti ne budi glup, ajde. Ovaj, desi se prosto da te nešto onako rokne na zemlju, bilo koje stvari to budu, ovaj, ali prosto to je, eto, mislim, to je svima deo života koji treba i da se susreću i da i to ono prosto ne obara. Ali, znaš, tad, ajde, ne znam, konkretnu situaciju, kad sam se tako osjećao, ali sigurno jesam, znaš, ali prosto ono... Jesi osjećao tako u skorije vreme? Pa, znaš, ne mogu da... Možda ne kao da nećeš biti uspješan, ali pad, šta radiš? Desi mi se, znaš, to mi se prvim dešavalo ranije, kad sam se, eto, i više, mislim, više, ono, samo bavio fotografijom, desi se period, nemaš posla, znaš, ono, ali to je prosto, znaš, navikneš se, ono, kao, aha, pa, ipak je fotografija malo i sezonski posao, ono, pa navikneš na takav lifestyle, ono, da prosto planiraš svoje i troškove i život, ovaj, da kad imaš para, kad nemaš para, ali... Uplašite to kao, aha, ne zovu me, nemam posla, znaš, ali, znaš, opet, kad se tako osjetiš, sad, znaš, eto, malo si ima onako, nisam... Razmisli, mi imamo vremena. Daću ti vremena. Ovo, znaš, ovo sad ti dajem, pravim ti neprednosti. Ne, ja, volim ja da sebe onako dovedaš, malo i ovako, self-improvement, onako, da. Razgovor, znaš, tako da, ovaj... Zato što, složit ćeš se, izvini sad što te prekidam, ali ajde malo da samo uđemo, složit ćeš se da Instagram izgleda, znaš kao, kačeš najbolje momente. Da. I ja, znaš, mnogo puta nisam bio u stanju da snimam epizodu, ali sam, nisam mogao da isfejkujem kao što mogu da isfejkujem na Instagramu, da sam najsrećniji čovjek na svetu u tom trenutku. Ne znaš, i ja sam recimo morao da, ako se pripremam, ne znam kad smo... Kad sam snimao sa Ivanom Tomićem i Borisom i bukvalno smo toliko žurili da nisam dobro organizovao da sam udario auto. Da sam onda trčao do banke. Onda iskreno, nisam... ali i ja snimao situaciju gde sam se nešto tako zamislio i bukvalno kao, jo, kasnim kod tebe, ja ću treba da imam udres, kao, polako, da... Šta radiš u takvim situacijama? Kako napraviš, jer, znaš kao, ti si, sad pričaš ti kao, sve, ali ti si napravio ozbiljan uspeh. I to znači da si mnoge stvari morao da prođeš preko njih, čak i kad nisi bio spreman. I kad si imao temperaturu, si vjerojatno slikao. I kad si, me razumeš, kako se prebaciš u to stanje, jer je to upravo to prebacivanje koje kao, ne radi mi se, ali ću raditi danas, te je dovelo do određenog uspeha. Da. Pa do, ali ja, bukvalno da sad kad tako razmišljaš, kad mi tako pričaš, mislim, sve to onako, te priče, ono, čuli smo sto puta, neću reći ništa novo, ali bukvalno... Pa iz tvog ugla. Svako, da, svako to neka ta loša situacija, to je sad, takva, ono, sad je loše i mora se završiti, znaš, ono, samo ono, znaš, ne treba da te ono kao to sruši, da sad kao, jao, gotov sam, ono, nema ništa, propadamo, ne, ono, znaš, nastaviš, ono, veruješ ono što radiš, ono... Odakle ti to vera, već nekoliko puta si to rekao? Pa eto, na, ali... Koga si naučio to? Pa, znaš, eto, od oca, od majke, znaš, ono, najviše to kod oca, jer ono, on je, ono, strašan, ono, borac, radnik, ono, sad, eto, koliko god je to meni, ono, i nama doprinalo životu, da, ono, nikad nismo bili gladni, uvijek sam imao sve i da obučem i da putujem, ovaj, on je, ono, radoholičar, znaš, ono, radi od 8 ujutro do 8 uveče, on isto, mi imamo porodičnu fotografsku radnju, gde, to je isto... Otvara se delić, nova tema! Da, novi delić, ono, ali da, ono, moji strici i tata rade zajedno, ono, fotografska radnja Žika Slika, verovatno svi po Beogradu znaju za nju. Čekaj, ona je Žika Slika. Ona je Žika Slika, da. Stvarno? Da, da. Kako će moj tata se obraduje posle kad te bude upoznao, da! Dakle, starije generacije ga znaju, pogotovo zvezdaši, da. Da. Tako da... Tako da je to, eto, malo i ono još porodično krenulo, ali poenta tome da, ono, čovjek ne libi se da radi, znaš, non stop bi da radi, da stvara i obožava to i on danas, evo, kad ga stižu godine, ono, kad treba sedne, ne može da sedi, znaš, da, ali, znaš, ne može da leži i gleda, da, treba, ne znam će, odmara, da, nešto da, će, da, da, da. Tako da, takav sam i ja, nešto, ono, samo bi nešto da opet, aha, ako sad tu ne ide, ajde malo probat ćemo ovdje, znaš, kao pa dok se otvori tamo druga negde vrata, ono, tako da, non stop tako, ono, nema, ono, pali smo, gotovo je, ono, non stop negde će da tražiš ta vrata koja će ti otvoriti neku novu priliku, eto, znaš, tako da, ne znam da sam, ono, objasnio šta, ali nema, ono, stajanja, znaš, non stop se nešto, ono, grabi i prosto, ono, sreća prati hrabre, znaš, ono, da. Nema tu, ono, kao, ja sam ovo, znači,
sve je moje, sve ono hoću da uzmem, mislim, ajde da ne zvučim halapljivo, ali ono, zaslužujem ono, nagradu za svoj trud, eto, znaš, i onda... Jesi samokritičan? Jesam, ja sam jako, znaš, ono, i to često, nekad možda i previše, ali opet, znaš, smatram da, ono, da kažem, u svom nivou kvaliteta što pruža, ono, dovoljno znam ono koliko mogu da pružim, znaš, ono, tako da, ono, znam koliko vredim, ajde da kažem. Samosvestan. Ono, samosvestan, da, ono, ne smatram da sam najbolji u bilo čemu, ono, znam gde grešim često, ono, i, evo, prvi put sam se, ovaj, sad ove zime bacio kao organizaciju, da kažem, ono, događaja za, pošto mi, znači, u gorskoj službi, eto i... Da, to sam video, ima Bane... Ćurčin. Mislim da jeste, obuku radi za lifeguarde. E pa da, on Bane. Je moj kolega. Meni on bio da. Na obuci za, pa, kad bravo, sam išao u Ameriku. On radi to, da. Da, Banja je fenomenalna. Mi ga zovemo Mleveni. Jel da? Mi ga zovemo Mleveni, šta nini snimala? Ne, ne, idemo iz početka. Ide, šta? Nije ti... idemo iz početka, sa mnom je, da? Da. Ne. Idemo na svakih 25 minuta i na svakih pola sata. Super, super. Ovaj, Bane Ćurčin, ovaj, mi ga zovemo Mleveni, pošto svi u gorskoj službi trudimo se da imamo nadimke. Koji je tvoj? Armatura, ali nije se prihvatio, znaš, kao Đura fiskultura. A, Đura armatura, pa, armatura, i to mi baš Bane ovaj, dao nadimak, i to na kursu. Ovaj, baš ono, da kad sam bio na kursu, ja sam u tom trenutku nešto tako držao parče armature, kao, haha, armatura, kao, znaš, kao. Ovaj, i tako se trudim, tako se lakše pamtim, ali opet, ono, vajde, Đura fiskultura, ono, dosta mi ljudi i tada isto znalo u službi, pa i ostalo Đura, ono, i tako dalje. Ovaj, ali sam, kako sam došao do gorske službe... Da, stvarno, šta si rekao pre gorske službe? Pošto sam i u gorskoj službi, rečenica je tako krenula. I pauza za reklame, pasta Marco Polo, uvijek reklamiramo u Burazera. Šta si rekao stvarno pre gorske službe? Pošto, rekao si pošto sam i u gorskoj službi, ja sam rekao znam, zbog Baneta. Čekaj, ti si mi rekao da na to. Ali, ajde da se vratimo na stvar koju sam teo ja da te pitam pre nego što smo krenuli, a to je, pošto radiš, ok, idemo otvarati, ne, organizacija događaja. Ja, bravo. Pa da, na samokritičnost, ono, pripoznam se, bacio to, ovaj, zapalo na mene, da kažem, pošto sam bio tad tom trutku u komisiji za logistiku, ovaj, u službi, i kao, aj, Đuro, hoćeš ti, ja kao, ono, hoću, ne, kao, znam da je, ono, naj, da izvinem, zajebanije, ono, događaj u službi koji, kad treba se baviš nečim, ovaj, ali baš sam teo to da iskusim i da vidim, jer ono, kao, ajde, imam iskustvo u razgovoru sa sponzorima, tu je, ono, dosta znači, i tamo je to sve ostalo da naučim. I, ovaj, to je prošlo kako je prošlo, ono, mislim, kapiram dobro, ali ono, baš sam bio onako, da kažem, iznerviran na sebe, koliko sam neke stvari propustio, što nisam bolje, ono, organizovao. E, ti to bio prvi događaj? Prvi. Tako da, ono, znaš, ono, i kapiram, ajde, imam tu u sebi onako dozu rezerve da oprostim sebi, za improvement. Sebi, da, ali da, ono, sledeći put, ako bi se time bavio, mislim, čime god, ono, neki event, ono, događaj, ovaj, organizacija, da bi to mnogo bolje ispalo, tako da, ovaj, ono, znam, ono, sve, samo svestan sam tu gde grešim i apsolutno volim da prihvatim svaku kritiku i da, ako je ta, naravno, konstruktivna, znaš, ono, da će da mi pomogne u tome, znaš, ono, da to se sutra ne dešava. Mm-hmm. Tako da, to je dobro, znaš, meni je, recimo, to sam ja naučio od Siniše, Siniša Ubović, pisac, ne znam da li si to ispratio kod mene na profilu. Ovaj, on mi je mentor od 2013. godine. Kad sam prvi, baš smo snimali epizodu, izlazi nakon nedelje dana, nakon ove naše, gde sam mu pročitao prvi mail koji sam mu poslao septembar 2013. godine. Ja, ono, klinac tek upisao fakultet. Ovaj, ali to sam naučio od njega kao... pogotovo ako nešto prvi put radiš, znaš, kao, dešavaće se greške, ne možeš da sad budeš previše strog prema sebi, ali kao moraš da uradiš sve da sledeći put se ne pojavi da. Ta greška. I kao da. Meni to bilo, i kao uvek govori sebi, svakim putem sam sve bolji i bolji. Znaš, i to je meni stvarno, ovo je 49. epizoda. Znaš, ti ako pogledaš treću epizodu, na primjer,
Vidi se dosta. Ali ti taj zvuk, da, taj, da. Te boje na kameri, znaš kao, pa zaboravimo da upalimo rasvetu, pa ne snimimo prvih, ili bude blurry, ono kao, ne bude magla, kao, znaš, mislim, dešavale su se te stvari, kao, ne mogu da se naljutim na sebe, jer kao, prosto, znaš, kao, to je to, učim, znaš, tako da, mislim da je to dobro, ali mladi, zašto mi je važno ovo što si sad rekao? Zato što su mladi previše strogi i postoji ta neka kao neću da počnem da fotkam dok ne budem kao Đura. Naprimjer, sad dajem samo ovaj primjer. Ali kao, znaš, neću da počnem da radim nešto dok nisam profesionalac u tome. I meni je to uvijek bilo kao, pa moraš da počneš. Da, da. Ali svi imamo tu notu, mislim, ja imam za sebe, najviše, eto, taj YouTube, kao što ti, znaš, ti si sigurno možda ali bio, ono, kao, jo, znaš, treba će mi ono, i na kraju si samo počeo, znaš. Na šta je meni bilo? Tim Ferriss, si čuo za podcast? Tim Ferriss koji dođe i kaže, ja snimam najviše podcasta sa opremom manjim od $100. Ja kao, ja ono zamišljam da stavim ovde rasvetu po plafonu. Da, kad gledaš druge sve to, ali... Na kraju suština je u kontentu, znači, tako je. Šta ti ljudima pružiš. Tako da, ono, evo, iskreno, iskoristio sam ovaj karantin i situaciju oko toga da snimio sam dva videa za YouTube, mislim YouTube, da kažem, ali ići na profil na IGTV. I to baš, mislim, će biti interesantni. Jedan je, kako da, pošto kad sam bio, ono, jednom, vjerojatno, skijaš i ti? Ne. Skijao sam kad sam bio klinac, ali... Ali recimo te jakne skijaške, dobro. Te neke stvari, one se drugačije peru, pa sam napravio video kako se one i peru, ne? Održavaju, bravo. A drugi video, šta poneti na planinu, ne? Šta ti je neophodno, ne? Imaš svom rancu za jednodnevnu turu, za dvodnevnu, trodnevnu, ne? Tako da konačno sam napravio to, ono, sve kao, eto, baš kao, tražiš vreme, izgovore, kao sam konačno ajde to i snimio. Pa ću tamo ono, uskoro i da izmontiram. Ali planiraš da bude i na YouTube-u ili samo... Možda i da, bacim na YouTube, ono je sve nešto kao ajde, Ali realno treba. Ali to su dobri savjeti. Da. Znaš, to je mene sad zainteresovalo da, znaš, kao, stvarno šta poneti na... Tačno, pa ne, mislim, ne znam ništa, stavit ću na YouTube, naravno, ono, mislim, nego IGTV rekao, imam na Instagramu već svoju publiku, pratioce, pa rekao njima, ono, konkretno i treba, ono, brdo dobijem, ono, pitanje, šta mi treba ovo, a naročito sada, evo, to je mi sledeći video koji, ono, moram napravim, jer svi mi žele zovu koji bicikl da kupim. Treba mi bicikl. Jer možda sam te da pitam nakon što se završi emisija. Stvarno. Nemoj me pitaš, ne mogu više. Šalim se, napravit ćemo, reći ću sada, da imaš i ti, da možda i ti nauče odavde, ali, ono, to je pitanje koje, bukvalno dva puta dnevno sam dobio, znaš, da. Mislim, to mi je drago, jer, ono, baš to, eto, to je na kraju cilj, ono što sam htjela postignem, da me ljudi asociraju za planine i bicikl, znaš, ono, dve po meni najlepše stvari na ovoj planeti, da, ono, ako ih nešto zanima, da mogu mene da pitaju, znaš, da im budeš asocijacija. Da, i još bolje ako mogu da odgovorim na to pitanje, tako da, ono, što tiče tog bicikla, ono, kažem ti, ono, vozim bicikl od kada sam ono dete, a ono, kao glavni prevoz mi je, ono, ne znam, od kada sam završio srednju školu, ono, tad sam se vozio autobus, ono, nisam, ono, išao biciklom u školu i to, ali, sad, ono, kada imam tri bicikla kući, ono, za sve mora da postoji određen bicikl, ne možeš, kad voliš, da, voliš. Nauka. Da, tako da, ono, uglavnom, ljudi mi to pitaju, kao, kakav, znaš, sad, ono, svi bicikli za 100 evra, ne može. Ma onda nemam pitanja. Ali, mislim, ono, kod nas je tako malo tržište čudno, znaš, nemamo neke previše nove, ono, bicikle da kupimo, da su baš poprilično onako ono što pruža se na zapadu za normalnu cifru, znaš, neki kvalitet, malo je to drugačije neko tržište kod nas, ali opet imamo, ono, dosta to veliko tržište polovnih bicikala, gde ja, generalno, tu sebi kupujem, gde, ono, skoro zadovolji tu potrebu, a ono, relativno su novi bicikli, tako da za tih nekih 200-300 evra ono, možeš te kupiti sasvim novo pristojan bicikl da se ti vodiš po gradu, a opet ono, dodaš još koju stotku, udmeš sebi novo ono, iz ovih radnji da ne reklamiramo, ali da imaš pristojan bicikl da se prevedeš od tačke A do tačke B i eventualno tako ono,
Možda se ono, provodaš onako nasipom. To meni treba, odavde do vode, do zabrana. Da. A sad pominješ bicikle i sve to, a lako je zaključiti, ne treba budem sa doktor nauka da bi shvatio da je to velika ljubav i da je verovatno i filter. Ma da. Koji je u odnosu na radim, klijenti, filter je bicikla. Jeste. Koliko puta nedeljno, kako odvajaš vreme za sebe, šta je to što ti, kakav osjećaj imaš kada se isključiš potpuno iz ono kao, sad se ne bavim. Da, totalno, kao ono sednem, ono, ako sam sam, ono, stavim jednu slušalicu, čisto imam muziku još, ono, nikako dve zbog saobraćaja, ali, mislim, i često sa društvom, onako, dvojica nas, ono, onako, ajde, sednemo pa se vozimo, ali, ne, a bukvalno mi je to ono vrhunac, ono, da kažem, tog dana, znaš, ono, ajde, ljudima onako bude kao, prevezao si 50-60 km, ali bukvalno to koliko je ono... Koliko si prevezao? Ali to bude si onako... Si rekao 50-60? A to je bukvalno jedna obična tura, znaš, od 35 do 50-60, onako, klasična vožnica, ali to ti sad tako zvuči, znaš, ali... Da. To se... Ne znam bukvalno, da bih mogao da sednem. Tako. Brzo se probije ta granica, to je nevjerovatno, znaš, kad ljudi se tako nešto kao začuđavaju, ali... To je ništa, znaš, jedno stvarno, kad malo uđeš u to, shvatiš da ti samo noge traže veću kilometražu i da ćeš ti brže nju i preći, znaš, tako da opet, a naravno i opet, ako imaš i bolji bicikl, bolje gume, sve to, ono, sklop tih... Dobro, kad voziš po ravnom, to je onda lako. Da, pričamo za asfalt, znaš, ali sad eto, kada vozim mountain bike-om, konkretno najviše ga vozim po Košutnjaku, ono, tu uradim onako ujutru, ono, 7 ujutru, kada, nadam se, nema, ali uvijek ima ljudi na Košutnjaku. Koji opet tako urane da bi se da prošetali, pre poslali i slično. I tamo imam neke, mislim ima tih downhill stazica gdje se iskače i sve. Tako da to mi onako, mislim, iskreno na mountain bike sam skoro počeo, ja sam ga imao pre, ali mi je taj bicikl bio i mali i neskroz adekvatan, pa sam ga onako, malo me onako, i padao sam s njega, znači izlomio sam se baš dobrano onako više puta. I ono me to onako uplašilo, kao ne, držim si ja druma, ono, to je onako čisto, znam, ono, a, mislim, tu na drumu, ako te nešto pokupi, to je to, nemate više, no, ne, no, ne, ne daj Bože, ajde. Ali, mountain bike, ono, padneš, da, da, mountain bike padneš, dobro, ti si izgruvaš tu, ali, konačno sebi našao tako idealan bicikl, i, ono, bukvalno uživam u tome, jer, da, em se rekreiraš, enterok adrenalin. Da. I onda... Adrenalin, ozbiljna priča tu. Ja sam bio u Nemačkoj, Dark Forest planina. Aha. I spuštali smo se mount bike, ali nismo išli po tim kao neravnim stvarima, ali kao asfalt ide ovako, kao u cik-cak, da kažem, kao zmijica neka. Da. I to spuštanje traje pola sata, ali ja ti se kunam da svim utisak da mi idemo 300 na sat. Da, nismo išli 300, da. Ali taj osjećaj, to je za mene bilo kao, zašto ovo nikada ranije u životu mi nije palo na pamet? Znaš, mnogo mi je drago što sad pričaš o ovome, da se promoviše i ta vrsta sporta, jer mislim da kod nas, mislim, ja ne znam, generalno, ajde sad vidio sam kod tebe biciklizam i tako dalje, ali kao nisam vidio da ljudi mnogo pričaju o tome, a ekstremno je zdravo. Ja sam čitao u nekoj knjizi o čoveku koji je kao proglašen rak, nemam pojma, da će imati 6 mjeseci i on je vozio biciklu u zatvorenom prostoru i došao on zdrav čovjek. Mislim, do sada to je već jednako, ajde, splet sigurno brzo okolnosti. Okej, nije to jedan kao ali, faktor, ali hoću ti kažem da je jako zdrava stvar. Jest. Pa ne, ja baš to mislim da jesam najzdraviji bukvalno sport, u smislu ne opterećio što oko nikakve zglobove, ono, jeste ono kao ajde, desi se posle duge vožnje, ako se ne istigneš, ono, leđe te, onako mogu. Ja sada evo osjećam, poslednjih sad, bukvalno evo, iskreno, od ovih zadnjih 6-7 meseci, pošto sam, ono, prošlo leto sam se bio spremao i bavio se triatlonom. Mm-hmm. I to me onako, ono... Triatlon. Izvini što, ajde nastavi, izvini, poslije treći. I to me ono unisalo, on svaki dan treninzi, pliva i trči, vozi, plivi, trče i vozi. I kad sam to završio, bukvalno nisam postao lenji u životu za sport, ono, samo sam volio da vozim biciklo, jer biciklo je kao večita ljubav, ali ono, da dignem teg, da odem u crtanu, nema šanse, znači nisi mogu da nateraš, ono, krenem, odem 2 dana, evo, i to je to, da. I
I to me nešto uvodi, ali ajde se neka faza, malo odmorim telo i stvarno mi je prije, znaš, super se osjećam, stvarno. Ali osjećam, znaš, kako sam, eto, pogotovo bicikl ti, ono, ovaj, gdje si tukaj nagnut i trušnjaci ti ne rade, znaš, ono, mm-hmm. Osjećam kako mi se onako ovdje, da sam oslabio, malo je dobio neko salce, ali... A to je zdravo, kao, znaš, kao, debelo da ti zdravo. Malo se paloži neka za treba, kada se ne hraniš, po planinama se desi da nemaš hrane i onda... To zagori, zagori. Se sprži to, da. Sad kad si rekao triatlon, mi kad idemo negdje na putovanja, pošto ja sam neki lik koji bi ušao, recimo, u hotel i ono 7 dana ležao na ležalici i odmorio. I onda poslije možemo idemo da šetamo, ali kao, hoću da odmaram. A moja žena je u fazonu, ok, idemo i u jednom danu ćemo da vidimo Rim, Pariz i Washington. I to je, meni svako putovanje je triatlon, nosim ranac sa peškirima, često ne stignemo da uđemo u vodu, ali ja nosim te ranac, tako da te razumemo. Ajde da pričamo o anegdotama sa tvog posla, zato što mnogo mi se dopalo kada sam pročitao kod tebe u opisu na Instagram profilu, kao želim da živim život da bih imao koje priče da pričam. Priče, da. Hajde malo da pričamo o tim pričama. Pa dobro, ja to najviše volim. Da, ali najviše opet će se vezati za planine i te ono, situacije ono, u vrhovima. Ali najviše tu mi se dešavalo sa mojim najboljim drugarom Dušanom. Ovo je Miloš, bez imena Dušan. Izvini Miloš, kao da što... Moj je profil na Instagramu, unuk Dušanom. I on... Ostalo, to izvini Miloš je moj. I najviše s njim sam počeo ono, da putujem, jer ono, totalno smo ono, zabijenici u planine, a i on isto, ono, inače instruktor je u teretani, a i onda ume da manervišem vremena ono, da može da otputujemo. I tako da sa njim ono sam najviše te akcije, ali nevjerojatno je to koliko smo uvijek sve nekako 5 do 12, znaš, ono, i nekako ja to najviše volim, ono, nisam nekako ko planira, ono, mrzim to planiranje i eto, to je, često mi se odbio u glavu, mislim, koji svakome, ali ono, volim da onako pustim, pa ajde, znaš, vidjet ćemo usput sve, snaći ćemo se lagano i stvarno uspeva to, ali masu puta me, ono, bude onako stres, ono, a da ćemo šta, tako da, ono, desi se, ono, pitanje, situacija, kad sam bio, bivak pod Skuto, tu u Sloveniji, sad objavit ćemo sliku, da vidim, pošaljim. Da, ljudi, evo je, ovdje, tako da, to mi je bukvalno najomiljenija ono, lokacija i cela ta situacija se tu izdešavala. Bili smo u Sloveniji, inače u Sloveniju ono, obožavam da idem. Bila ona trka Ponika tamo. Odradili smo tu triku Ponika i kao gdje ćemo sada, kao ajmo taj bivak pod Skuto. I kao naš, ono, volio bi tamo da budemo ono, pred zalazak. Aha, sad je bukvalno tako ono, bilo neko jutro. Da šta, kao aj tamo idemo u Decathlon, kao da u Decathlon ono, kupimo ove neke stvari. Kao to ćemo brzo mi, naravno to se oduži ono, na 3 sata. Kao joj, treba stignemo, ne, šta da ćemo, ne, majde, ma stižemo, ne, dođemo tamo, parkiramo se. Kao mada treba nam dogovore kao 3 sata, ma stižemo sve. I krenemo i nađemo nekog Slovenca, ono kao vraća se trčanja, pakuje se tu u kola. Kao pa kuda vi momci? Pa ako idemo gore do ono bivaka pod Skuto, mi ćemo sve ono na slovenjačkom i na srpskom, a svoj ono, jedna sporazumeo, mislim, Miloš ga razume, a ja opet ono, kako gledate, povezujemo neko reči, i suštinju kao, ma nema šanse vi da signete do gore, kao, ma kako, ma stižemo, bre, znaš, kao, ma ajde, vozim vas ja, znaš, i srećom da nas on nije tu povezao, mi smo imali još da pešačimo nekih, dobrih 2-3 km, mogli smo ti makadama, znaš, ono danas, on nije tu povezao do te, početka te staze, mogli bismo ostali tu, ono, sred planine, ono, mislim, imali smo čevne lampe i sve to, ali, ono, ne bismo stigli do bivaka pred zalazak taj, znaš, mm-hmm. Ono, i bukvalno to, kako se, znaš, eto, desi se, znaš, ono, što kažem ja, nekako imam sreću, znaš, tu, ono, desi se, da nismo na njega naleteli, Ne, uopšte ne obraća pažnje. Da nismo na njega naleteli, ne bi ni vidio, mislim, ono, popio bi se jedva, ali ne bi doživio taj bivak, ono, pred zalazak, i to se usput, ono, i vidjeli one, kao s ovog piva, ono, Laško, one, mm-hmm. One divokoze,
ono, sa onim ogromnim rogovima, nevjerovatni su. I tu onako stoje, ono, pukluno 10 metara od tebe i gledaju te, znaš, kao potom, reci, druže, znaš, ono, treba, znaš, nema ono da, pošto na dormitoru kad sam ih vidio, odmah beže, znaš, da. Ovi su tu, i stvarno, znaš, ono, totalno su ono lagane, ali, kažete, ono, kad smo gore stigli, bukvalno nema lepše ono, osjećaja, prvo što bili smo sami gore, to je taj bivak, to prenoćište za planinare, otvorenog je tipa, i ono, spavao možda 8 ljudi, a mi bili sami, ono, kažem ti, ono, vedro, sve, milina vremena, ono, kraj juna, tako da, ono, kažem ti, eto, da nismo imali tog Slovenca, ono, bez veze bi se, znaš, ono, mučili, tako da, to kao jedna stvarčica, ali, opet, ono, šta još mogu da ti, onako, interesantno, kažem. Ne znam, eto, opet, to je Slovenija, recimo, ta trka Ponika, Goni Poni, gde ono, to slučajno, pošto ono, Red Bull, ono, evente njihove pratim, i kao trka Ponika u Kranjskoj gori. Kao, brate, ono, moram da je. Stvoreno za tebe. Da, ono, ne. I to još bilo, ono, 13 km se penješ uzbrdo uz taj vršić. To ono, znači, 13 km, pazi, kada Avala ima 3 koma nešto kilometra, ako sam, mislim da toliko ima, ili 5, da mu sjetim sad. Ovo ima 13. Od 3 do 5, dobro. Ali, Ponikom, znaš, ono. I samo kao, vrate, ono, challenge ozbiljan. Juri Poniku, šta, kako, ja krenem, prve godine sam otišao s burazirom, da. Da, otišao sam u vrat, ja, stariji brat. I ono, bilo 500 ponika. Mislim, ti vidiš jedno mjesto kao 500 ponika i to ono... Ja sam te pitam, je li prava ponika? Prava, mora, znaš, sam original nekog ono tipa. Ma, da li me se znaš? Da, da. I išao si na trku ponika. Trka ponika. Daj bre. I tu dođeš ono 500 ljudi, 500 ponika vidiš jedno mjesto, znaš. I svi ono maskirani u taj old school fazon, ono, juga, ne možeš da veraš, ono je prelepo. I i okej, okay, popneš se ti gore, ono, jeda te jade, znači ono, pola toga i guraš, ne možeš. A treba se spustiti sad, već. I ti se spuštaš sa kontrom, već. Sa zadnjom, to zamišljam sad, da. To se pregreje, znaš, i onda tu sreću napravi se oni pametni punktove da ti hlade dobož taj, znaš. I ono, devojke te Red Bull, vatrogasci, šmrkom ti hlade, ono lifti, ona, para na show, tako da, i to je bilo 2000, ne znam, ajde, 16. Pa 17. je bilo, opet sam išao, bilo 1000 ponika, pa 18. 1500 i 19. sad prošle godine kad sam bio, to mi već, ono, četvrti put, skoro 2000 ponika, ti ne možeš da veriš to, koliko je to ljudi. I to mi je kao više, ono, kao, ne mogu više od toga. Tako da, ono, taj događaj, ono, ali usput, eto i tu, kako sam, ono, došao i upoznam čoveka koji vodi Instagram stranicu Kranjske gore, znaš. I oduševi se sa mnom i mojim, kao, tu, mi, kad smo bili te godine, bili smo jedini Srbi, te 2015-16. Jedini Srbi, brat i ja. I kao, brate, vi iz Srbije došli kao na ovo da se takmičite. Kao, kako da ne dođem, kao, neka ponika, nešto ono, ne propuštam. Jer, to je bilo drugi put da se organizuje, prvi put nisam mogao jer sam slikao svadbu taj vikend, nešto ono. To me samo spričilo. Radiš i svadbe? Radim, da. To i sada? Da. Tako da, eto, zovite me. Da, prođi za reklamu. Sad imaš deo za reklamu kad završimo. Kažem ti, da, ono, to, ono, i da, upoznam njega i tu se, kažem ti, opet, ono, javi prijateljstvo, saradnja, ono, predobede, znaš, taj tip koji vodi taj Instagram, je i polutata mu, Crnogorac, pa ono, znaš, srpski super i sve to, ono, kapira. I, i kažem, taj direktor turističke organizacije Kranjske gore, fenomenalan tip, ono, Blaž, tako da pozdravljam i Mateja i Blažu. Baš tamo, ono, tako su mi učinili da sam tamo, i na kraju sam, ono, oslovili su me kao ambasador Kranjske gore za Srbiju, znaš, ono, toliko sam, onako, i njima, da kažem, godinim, a i, kažem, obožavam, ono, mislim, Slovenija, pre svega, meni izmišljena zemlja, ono, malo sve imaš, planina koliko hoćeš, prelepo, sve zeleno, čisto, tu ti je i more, tako da... Znaš da još nikad nisam bio u Sloveniji? Nikada. A igrao sam folklor 17 godina, nikada nismo išli u Sloveniju. Da sam ja išao, ne znam da li išao neka grupa. To mi je čudno. U Slovačkoj sam bio, isto sam bio u tim šumama gore, prvi put sam bio u nekom kao selu, neki čovjek koji je napravio te drvene kao kolibe, ali celu planinu je uzeo za sebe.
i ne, on pravi struju od solarnih, ono, vegani su, samo ono, samo ono što oni jedu, što oni gaje i tako dalje. I to sam prvi put u životu kao se čuo da neko jede samo vegan, znaš, a ja danas recimo ne jedem, ne jedem meso, da, vegetarijanac. I ovaj, malo nekad ribu, ali kao, nemam taj kao neki striktni osjećaj, ali... O, naviko si sad. Znaš, kao, nema potrebe za mnogim stvarima, ali da ne ulazimo u tu temu. Ovaj, šta ljudi mogu od tebe da očekuju, kako, šta radiš, sad si je pomenuo, radiš svadbe, šta sve radiš? Pa nije, to što tiče fotkanja, bukvalno, pa sve, ono, i od tih komercijalnih i, ono... Fotkaš za Instagram? Da, kažem, proizvode, događaje, venčanja, korporativne slike, tako da mahom bukvalno... Bilo koja vrsta fotografije, praviš da, videa? Pa videa, da, radim, ovaj, tu radim sa kolegama, sam ovaj, ne toliko, jer ovako u montaže nisam nešto najsjajniji, ali ovaj, imam ekipu sa kojima tu sarađujem, tako da, ono, bukvalno imamo ceo dijapazon usluga. Širok dijapazon. Da. Ono što sam i mislio, to sam u stvari i dobio kada sam te upoznao, a to je ta, da si mi stvarno simbol za neku slobodu življenja, da tako kažem, jer mislim da, da većina ljudi teži ka tome da živi na način na koji ti živiš, a to je volim da vozim biciklu, idem da vozim biciklu. Znaš, postoji gomila ljudi koji vole da pecaju, a nikada ne odu na pecanje. Znaš, i prosto se onda staviš prst na čelo i mislim da je, kao, baš smo sinoć Emil i ja pričali, kao da bi živeo kao milioner, ne treba da budeš milioner. Jer stvarno, znaš, kao paradoks je da želiš da radiš mnogo da bi imao slobodnog vremena kada možeš da pronađeš način da imaš slobodno vreme. Da. Jer me razumeš, u smislu da žrtvuješ sate gledanja televizije, jer ti si mogao da gledaš serije sve ovo vreme dok voziš 50 km, mislim, umjesto da voziš 50 km. Pitanje je odluke i pitanje je prioriteta, a ne resursa. Mislim, nećemo generalizovati, ali kao, znaš, i prosto mi se dopada to što odskačeš iz tog nekog šablona koji se lako prepoznaje u mladim ljudima. I mnogo mi se dopada i mnogo mi je drago što sam te upoznao. Omiljena knjiga, šalim se, šalim se. Jel imaš nešto da kažeš za kraj, neka poruka mladima, nešto šta bi trebalo da... Mislim, imaš 15 minuta, tako da ja više nemam pitanja. Ne, pa evo, baš to, ono, ovaj, vole bi da se svi više tu, mislim, eto što sam nešto u skorije vreme razmišljao, najviše me onako tišti ta, što onako, ta samosvesnost ljudi za ekologiju i ono, prosto da svi treba više da brinemo ovaj, o našoj zemlji, planeti, evo, kako nam se sve ovo nekako i ovim i vraća, znaš, sve je to nekak po meni karma, znaš, ono, da... Ako ne pazimo jedne druge, to nam se i desi, znaš, ovaj, kao što sada ova sve pandemija i desila. Ali, iskreno, najviše bi to ono, voleo da se svi više, mislim, ja isto planiram da se više aktiviram oko tih ekoloških stvari, da se i manje troši voda i da se pazi gdje se odlaže đubre, da se više reciklira. Neko, ajde da počnemo od toga, a naravno da se sve više, ono, da sve više boravimo u prirodi, ono, to je stvarno za svakoga. Pogotovo ono po Srbiji, ono, niti imamo ozbiljne planine i šta god, svi možemo da pešačimo i uživamo tu, da počnemo od toga, a opet eto, da prebacimo se i da bicikl bude glavni vid prevoza, ok, po Vojvodini, verujem i ovde u Brenovcu kod tebe se i možda i više vozi nego u Beogradu, jer ono, malo je pitomiji saobraćaj, u Beogradu je ono džungla i stvarno, verujem, ono, smatram hrabrim ljudima koji se, ono, na starom delu grada, ono, prevoze biciklom, jer stvarno je opasno, znaš, ono, ali... Ne postoje staze. Ne postoje, da, ali na kraju krajeva, ako svi krenemo da više vozimo bicikl, onda će stvarno grad prepoznati potrebu. Znači, moramo, znači, ono, ili će da poginu ti ljudi, ili, ne znam, ono, da se povrede, da se desi, ono, ovaj, znaš, nezgode. Znaš, moramo da malo prilagodimo tu situaciju, jer oni ovako, znaš, nemaju osjećaj, nema ovaj, za to. Tako da, ono, volio bi da se to sve malo, znaš, unapredi, promeni ka tome. Tako da, eto, ono, smatram da je bicikl ultimativna sprava, da ono, svi moramo da je poštujemo i da uživamo u njoj. Tako da, eto. Znaš. Dobro, ti si čovjek koji realizuje ideje, tako da sljedeći put kad budemo pričali u podcastu možemo da dižemo tu svest stvarno o ekologiji, zdravom načinu života, vraćanju prirodi. Jer mislim da je vraćanje prirode u stvari vraćanje sebi. Tako.
I a, to vreme znači. Koje se provodi, ja ono obožavam da šetam sa bratom Đuka, Basta Marko Polo. Volim da šetam sa njim i... Znaš ono, kao došli smo do te faze da šetamo recimo 10 km odavde do vode i nazad. I kao 8,5 km čutimo. I to je ta prijatna tišina u kojoj kao, znaš... I mislim da je to stvarno važno da, jer ono, radiš posao, dođeš i sedneš i pustiš seriju, onda gledaš film, onda gledaš vesti, i onda legneš da spavaš i onda opet ujutru isto i kao nemaš ni jednog trenutka da si bio sa sobom. Znaš, tako da se nadam da ćemo sledeći put pričati o tome sa nekim konkretnim idejama, pričat ćemo i posle svega ovoga o tome, pošto meni je to izuzetno, izuzetno interesantno i važno. Hvala ti što si bio danas moj gost u podcastu, da ti to možeš vi koji slušate, koji gledate, hvala vam što pratite i vidimo se sledeće nedelje. Hvala ti još jedan, Đuro, za sve. Hvala tebi. Hvala vam što ste pratili još jednu epizodu podcasta Da ti to možeš. Ukoliko želite da podržite mene i podcast, to možete učiniti putem PayPala ili putem Patreona. Linkovi se nalaze ispod. A mi se vidimo sledeće nedelje sa novom pričom, novim gostom i novom inspiracijom.